Fanovi Nućija i Vojaža su ostali u šoku, zato što su sve slike sa njihovih Instagram profila nestale u toku dana, bez ikakvog objašnjenja. Vojaž ima više od 800.000 pratilaca, a Nući više od 300.000 i godinama su gradili ogromnu podršku na društvenim mrežama, komunicirali sa fanovima, slikali se, kačili storije, a ovaj neočekivani potez je zbunio i zabrinuo njihove fanove. Ovi reperi se nisu oglasili i naravno njihovi fanovi su svašta pomislili da li im je dosta svega ili su prosto iskoristili trik koje koriste sve strane zvezde kada žele da izbace nešto novo, spektakularno, neki novi album ili duet, pa onda tako obrišu sve sa svog Instagrama i onda se fanovi brinu, pitaju šta je sa njima, da bi posle nekoliko dana saznali da je to zapravo najava za novu pesmu ili ti album. Pa šta vi mislite da je u pitanju ovde? Kako baš njih dvojica dobrišu sve sa Instagrama? Da li su to uradili u dogovoru ili mislite da je u pitanju neka slučajnost ovde? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribe-ite se na Trending News.